Pozdravljam, drago mi što smo i danas zajedno. Jesmo spremni da idemo u novo putovanje i u novo proučavanje, u jedan novi događaj u Svetom pismu. Radimo 4 događaja, 4 velika događaja, stvaranje sveta. To smo govorili u prvom predavanju. Rekli smo zašto je Bog stvorio čoveka. Jel se sećate zašto? Stvorio ga je za odnose. Znači, suština stvaranja je stvaranje iz odnosa za odnose. To je suština Božjeg bića i to je suština bića koju je on stvorio, a zove se čovek. Onda smo videli kako se taj odnos pokvario. O tome smo razgovarali juče, gde je čovek pod uticajem zmije doneo odluku koja je imala takve posledice da se pojavio prvi nerešiv problem za čoveka, a to je smrt. Jer je čovek odlučio da će živeti nezavisno od izvora života. Danas ćemo govoriti o tome kako je Bog našao rešenje, kako je napravio jedan plan, kako će spasiti tog čoveka koji živi autonomno i nezavisno od Boga. A večeras ćemo govoriti šta je Hristos zapravo uradio kada je došao na planetu Zemlju. Uspostavio jedno carstvo. I večeras ćemo govoriti kakvo je to carstvo i da li to carstvo tek treba da dođe ili da je to carstvo već ovde i možemo da živimo to carstvo. Tako da, hajmo danas da odgovorimo na to pitanje kako je Bog napravio plan da onog zalutalog čoveka vrati na pravi put i da ga izbavi. A Gospod Bog reče ženi, zašto si to učinila? Nastavljamo tamo gde smo juče stali. Jel se sećate gde smo stali? Pitanje je bilo, Adame, gde si? I onda Adam kaže, želiš informaciju ili komunikaciju? I Bog ga pita, zašto si to uradio? A on kaže, žena koju si ti stvorio, ona mi dade i zato sam jeo. I sad se Bog obraća zmiji. A Gospod Bog reče, zapravo obraća se ženi, zašto si to uradila? A žena odgovori, nisam ja, nego zmija me je prevarila i ja sam jela. I sva ova komunikacija govori jednu činjenicu, a to je čovek je pao. To što je ovde zapisano je izveštaj, informacija o padu čoveka. Pod uticajem zmije i svojim činom neposlušnosti on je potvrdio odluku da želi da živi nezavisno od svog stvoritelja. Bože, hvala ti za sve što si uradio, ali ja želim da živim sam. I kao posledica te nezavisnosti od izvora života javlja se prvi nerešiv problem za čoveka, a to je smrt. I ono što smo učili prvo veče, mi smo rekli da postoji realnost stvoritelja i da je taj stvoritelj živeo bez stvorenih bića i da u jednom trenutku je stvoritelj odlučio da će se angažovati, da će nešto učiniti i počeo je da oblikuje zemlju i da je puni sa stanovnicima. I tada je stvorio i čoveka. I onda imamo dve realnosti, realnost stvoritelja i realnost stvorenih bića. I učili smo važan princip zavisnosti, da stvoritelj može da živi bez stvorenih bića, a stvorena bića ne mogu da žive bez svog stvoritelja, jer je stvoritelj izvor njihovog života. I sada to stvoreno biće, pod uticajem zmije, koja ga je prevarila, donosi odluku da će živeti nezavisno od izvora života. I kao posledica života, nezavisno od izvora života, javlja se prvi nerešiv problem za čoveka, a to je smrt. I Bog je i rekao Adamu, ako uzabereš roda sa onog drveta, onda ćeš ga uzabrati ne zato što si gladan, nego zato što želiš nešto da mi kažeš. A šta ćeš mi reći? Reći ćeš mi da više ja nisam na prvom mestu u tvom životu. I posledica tvoje odluke će biti pojavit će se smrt. I sada se realnost pojavljuje. I Bog pita ženu, da li si svesna
šta si uradio? Ovo je jako važno pitanje. Ako vi u životu odlučite da živite nezavisno od Boga, da prekinete odnos sa njim koji znači život, jeste li vi svesni šta ste uradili? Uglavnom ljudi nisu svesni. A sad ćete vidjeti zašto. Zato što greh ne ostaje na ličnom nivou, nego on se širi. Ima strahovite posljedice na ljude oko vas, pa čak i na društvo gdje vi živite. Vaše odluke će afektirati mnoge. Vaša odluka, za koju će čovjek reći, pa to je moja privatna stvar, da li ću ja verovati ili ne. Jeste, ako gledaš usko i sebično. I zato Bog pita Evu, zašto si to učinila? On poziva čovjeka i ženu da dobro promisle. Sad je već i kasno da promišljaju. Ali treba da promisle o položaju i o postupcima koji su uradili, a i o posljedicama koje će se desiti. I ovo pitanje koje Bog postavlja Evi je pitanje koje poziva na ličnu moralnu odgovornost. Zašto je važno ovo pitanje? Zato što već u 4. poglavlju zlo napreduje. Eva je uzabrala rod, donela je odluku, a u 4. poglavlju brat ubija brata zbog toga što je Eva uradila. Koja je posljedica? Greh neće ostati na tom ličnom, individualnom nivou. Počeće kao lična odluka Evina i Adamova, ali neće tamo ostati. On će se brzo širiti sa tog individualnog ličnog na kolektivni, društveni nivo. I u 6. poglavlju prve knjige Mojsijeve vi imate zapis gdje kaže da je greh uzeo toliko maha da se Bog pokajao što je čovjeka stvorio na planeti. Jer je video da su misli ljudskog srca svagda samo zle. I toliko je greh uzeo maha da je Bog morao nešto da učini. Morao je da zaštiti one koji su htjeli da služe Bogu, jer ih je bilo malo. A ovi koji nisu želeli da žive sa Bogom su pritiskali one koji žele da služe. Ali to je već drugi događaj potopa o kome mi nećemo pričati u ovoj seriji, a tome je zapis o prvom kraju sveta u Svetom pismu. I imate 5 principa gdje je Bog pokazao kako će reagovati kada dođe kraj. Ako hoćete da razumete kako će izgledati kraj sveta o kome svi pričamo, proučavajte potop. Tu su principi. I Bog se predstavlja i kaže kada je kriza, ovako ću reagovati. I uvek reaguje kroz tih 5 principa. To kada drugi put dođemo, onda ćemo pričati o prvom kraju sveta zapisanom u Svetom pismu. I mi idemo dalje. Vidimo da su misli ljudskog srca svagda samo zle u 6. poglavlju i na kraju prve biblijske knjige, prve knjige Mojsijeve. Znate koji je zapis? Zapis je da je zlo ili greh postalo sistemsko i strukturno. Počelo je kao lični, a na kraju imamo zapis da je greh se organizovalo u sistem. I sada sistemski ugnjetava i ubija. Kako se zlo organizovalo u sistem? Dolazimo u drugoj knjizi Mojsijevoj, odmah na prvim stranicama vidimo da se događaj seli u Egipat. Egipat je zapravo prikaz tog otelovljenog i sistemskog i strukturnog zla. Zlo je počelo kao lično, razgranalo se, organizovalo se u sistem i sada ima svoju strukturu. I to više nije zagrižen plod prvog čoveka. I pogledajte izveštaj, šta kaže. 2. Mojsijeva, 1. poglavlje, od 10. do 14. stiha, kaže, nego hajde mudro, kažu Egipćani. Pogledajte, hajde mudro. Koliko je ovo bilo mudro od strane Egipćana? I šta oni smatraju da je mudro? Kaže, hajde mudro da postupamo sa Božjim narodom koji se nalazi u Egiptu. Da se ne množe. I kad nastane rat
da ne pristanu sa neprijateljima našim i da ne udare na nas i ne odu iz zemlje. Pogledajte razmišljanje. Hajde da ih mučimo, da se ne množe jer ih ima mnogo i da ih ne izgubimo. Jer su jeftina radna snaga. A dok imamo njih kod nas, pa blagoslov imamo. Ali pošto ih je mnogo, ako dođu neki drugi da ratuju na nas, oni će s njima pristati, pa će nas. I hajde mi sad mudro da ih sistemski i strukturno ugnjetavamo. Da ih držimo pod kontrolom. Da im ne dozvolimo da se rašire, ali da ih držimo jer imamo blagoslova od njih. A zašto imaju blagoslova? Zato što je Bog Avramu rekao, ti ćeš biti blagoslov. I sada oni su došli kao njih malo u Egipat, Josif je već bio tamo pa je pokupio svoju braću zbog gladi i oni su se širili. I Egipat je rastao jer su Jevreji rasli. I sad je taj rast došao do kritične tačke. I sada zlo kaže, mi moramo nešto s tim učiniti. I postaviše nad njima nastojnike, to vam je ta struktura, da ih muče teškim poslovima. I onda su Jevreji za njih gradili, kaže, narod Izrailja je faraonu gradio gradove Pitomi i Ramesu. Ali što ga više mučahu, to se više množaše i napredovaše. Da se grožahu od sinova Izraeljevih. I žestoko nagonjahu Misirci, sinovi Izraeljeve, na poslove. I zagorčavahu im život teškim poslovima. Blatom i ciglama. Cigle su jako važne. U Bibliji su cigle jako važne. Zato što se Vavilonska kula gradila ciglama, opekom. A onda imate u Egiptu, opet se spominju cigle. A onda imate faraona, onda imate Solomuna, koji gradi hram Božji ciglama. Sad, kakva to veza ima? Ima jako velika veza. Solomun je postao novi faraon. I gradio je hram Božji tako što je imao roblje. Terao je ljude da grade hram Bogu koji mrzi ropstvo. Ali o tom potom, to je već novi događaj koji se zove događaj Jerusalim. I zato su oni otišli u vavilonsko ropstvo. Zato što su oni postali poput faraona. Ali dok dođemo do te priče, to je daleko, to neki drugi put. Ali ovo je sada važno. Kako su oni napravili sistem? Gde kaže, postavili su nastojnike. Postavili su im norme. I sada dođe otac kući i gleda ga ćerka i kaže, tata, šta ti je to na leđima? A tata kaže, danas nisam ispunio normu. Kakvu normu nisi ispunio? Nadstojnik koji je bio na mene, nadamnom mi je rekao da danas moram da napravim toliko i toliko cigli. A nisu nam dali slamu. I onda sam ja morao da idem po slamu pa da se vraćam i da radim i nisam stigao da napravim toliko koliko su od mene tražili i zato su me tukli. A ćerka kaže, tati, pa zašto taj nastojnik nije bio dobar prema tebi i nije ti oprostio? A tata kaže, pa ne razumeš, zato što on iznad sebe ima drugog nastojnika koji će njega tući ako ja ne uradim to. A kaže ćerka, a zašto taj drugi koji nad nastojnikom ne oprosti? Pa zato što on iznad sebe ima nekog trećeg. Razumete strukturu? A ovaj treći ima četvrtog. I tako dolazi do faraona. Faraon je napravio sistem kako će držati, ugnjetavati i pritiskati. Strukturno i sistemsko zlo. I narod u Egiptu je tlačen, ugnjetavan i mučen teškim radom. I na kraju je ubijan. Zlo je počelo kao zagrižen plot i Bog kaže Evi, da li si svesna šta si uradila? I dolazimo do Egipta, gde je zlo već sistem. I uvek u Svetom pismu imate Egipat kao geografski lokalitet, državu koja je postojala, ali Egipat je simbol stvaranja anticarstva. Imate Božje carstvo, imate
anticarstvo, carstvo koje ugnjetava, napada i sprečava da Božje carstvo raste. I zato se Egipat spominje i u Otkrivenju i kasnije. Egipat je simbol stvaranja anticarstva. Simbol strukturnog i sistemskog zla koji sprečava ljude da služe Bogu. Sad, kada bi govorili o događaju Egipat, to je čitava priča, ali ono što morate znati, i vi i ja smo rođeni u Egiptu. U sistemskom i strukturnom zlu. Mi tu živimo. I zato nam je teško. 400 godina Jevreji su bili u Egiptu, odakle su vapili za pomoć. Četiristo godina su vapili i vikali. I Bog kaže da je čuo vapaj napaćenog čoveka. 400 godina vike, plača i nevolje. I Gospod Bog je čuo. On uvek čuje viku svog naroda. I ako se ti nalaziš danas u nekom Egiptu koji te porobljava i ne daje ti slobodu i vapiš ka Bogu, Bog čuje tvoje vapaje. I Bog je intervenisao posle 400 godina i izbavio je svoj narod iz ropstva sistemskog i strukturnog zla. I ovdje u 2. Mojsijevu i 19. poglavlju mi imamo taj zapis. A zapis o vapaju imamo u 2. Mojsijevu i 3. poglavlju. To smo preskočili. I sada vidimo kako je Bog intervenisao da spasi svoj narod iz sistemskog i strukturnog zla. Vidjeli ste šta sam učinio Egipćanima i kako sam vas kao na krilima orlovim nosio i doveo vas k sebi. A sada ako dobro uzaslušate glas moj i uščuvate zaved moj, bit ćete moje blago mimo sve narode. Premda je moja sva zemlja, bit ćete mi carsko sveštenstvo i narod svet. Šta je Bog rekao? Ili kako se Bog suprotstavlja sistemskom i strukturnom zlu koje je đavo organizovao? Znate kako? Tako što će organizovati novo carstvo, novu zajednicu, gde će važiti druga pravila. I u tom carstvu će se čuti vapaj napaćenog čoveka. I onda on, tu rulju robova koja je izašla iz Egipta, kroz pustinju stvara naciju, pravi kulturu, daje im vrednosti. I tu dolazimo do zapovesti, 2. Mojsijeva 20. I onda on njima kaže, ja sam Bog nad bogovima, nemoj imati drugih bogova i živi ovako i bit ćeš srećan i zadovoljan. Nećeš ubijati, nećeš krasti, nećeš lagati. Sjećat ćeš se šta sam ja za tebe učinio. I daje im okvire i kaže, ja ću te odvesti u zemlju gde teče med i mleko. I živećete po tim novim vrednostima tako da ćete svi ne biti robovi, nego biti carevi i bit ćete sveštenici. Drugi će gledati vaše živote i dolazit će k meni. Drugim rečima on kaže, vi ćete postati vest. Drugi će vas gledati kako živite, koje vrednosti imate i zato će dolaziti k meni. I onda imate caricu Savsku koja dolazi kod Solomuna jer je čula da je blagosloven, da ima puno i čula je kako Bog vodi i hoće sama da se uvari. I to je bilo vrhunac. Sad, vraćamo se nazad. Kako je Bog u raju još nagovestio da će se pojaviti rešenje za problem koji je Eva uradila? Reče Bog zmiji, kada si to učinila, da si prokleta mimo svako živinče i mimo sve zveri poljske, na trbuhu da se vučeš i prah da jedeš do svoga veka. I još mećem neprijateljstvo između tebe i žene, između semena tvog i semena njezinog. Ono će ti na glavu stajati i ti ćeš ga u petu ujedati. Zašto Bog želi da reši problem greha? Ne kako, nego zašto? Jako važno pitanje. Šta mislite? Zašto je Bogu stalo do tebe? Zašto je Hristos rekao, idem da ti pripremim mesto i ne brini se, doći ću po tebe? Svakom čoveku to kaže.
Bez obzira gde si. Otac je čekao izgubljenog sina. Dok izgubljeni sin nije mislio o njemu, otac je svakodnevno mislio o sinu. Zato što nebo nije nebo ako tamo nisi ti. Ti si stvoren drugačije od svih drugih bića na planeti. Da li si svestan kad se pogledaš u ogledalo da si jedinstven, drugačiji i da si vredan? Ja ne znam, ljudi su nekada tako ubedačeni i tako misle da ih niko ne voli i da nemaju nikakvu vrednost i da ništa u životu nisu uradili. Ali kada dođeš kući i pogledaš se u ogledalo, kaži sebi, Bog me voli. Ja sam njemu vredan. On brine o meni. On čuje moj vapaj. On zna da sam rođen u Egiptu. I zna da me je stvorio za odnose. I zato želi da reši problem. I prvo rešenje tog problema vidimo u rečima koje je uputio zmiji. Jer je zmija bila medijum preko koga je greh ušao u ljudski rod. I Bog upozorava da će se sukob između zmije i ljudskog roda nastaviti dalje i kaže, mećem neprijateljstvo između tebe. I to će trajati i neće nestati, nego će se nastaviti tokom života svih ljudskih naraštaja. I zmija mora biti uništena ili kažnjena zbog onoga što je učinila, ali u ovom trenutku ostaje neobjašnjeno ni kada, ni kako će to biti urađeno. Ali postoji nagoveštaj da će se to rešiti. I sada Bog pokazuje kako će se to rešiti. I sada, pošto Adam i Eva su stavili one smokvino lišće, verovatno se to već i osušilo i nije bilo najbolji pokrivač, i sada Bog rešava taj njihov problem golotinje. I načini Gospod Bog Adamu i ženi njegovoj haljine od kože i obuče ih u njih. Bog uklanja odeću od smokvinog lišća koji su sami iskoristili da pokriju svoju sramotu i menja sa životinskom kožom. Koliko god nam to izgledalo strašno, to je bio čin blagodati. I opet đavo nije bio u pravu kada je rekao doći će Bog. I Adam se sakrivao. I kad ga je pitao Bog, pa zašto bežiš? Zato što sam go i zato što te se plašim. A Bog mu kaže, pa s kim si razgovarao? Ko ti je rekao da sam ja tiranin, da te ne volim kao juče? I sada Bog dolazi i kaže, ne brini se, ja ću rešiti tvoj problem. I skida mu ono privremeno i daje mu nešto kvalitetnije od kože, trajnije. I tako mu pokazuje da ga voli, daje mu nešto što nije zaslužio, bolje i trajnije od onoga što je imao. I ovaj čin nagoveštava da je njegova otuđenost od Boga i njihova međusobna otuđenost između Eve i Adama, jer je Adam rekao Eva je to uradila, nešto trajno. Zašto? Zato što Bog privremeno rešava kožom. Koža je trajniji materijal od lišća. On kaže, rešit ću, ali ne brzo, za sada koža. I oni kada navlače tu kožu, znaju da će se rešiti, ali ne tako brzo. Iako bi oni hteli da se reši brzo. I kada je Bog sve to objasnio, kada je Eva dobila prvog sina Kaina, kakvo mu je ime dala? Kain. A zašto tako? I šta je rekla? Evo, dobih čoveka od... Ona je mislila da je Kain rešenje. Da će se to tako brzo rešiti. A onda Kain skoči na brata i ubije brata. A Bog kaže, jesi li svesna šta si učinila? Kako je strašan problem greha. I ta nova izdržljiva odeća koja će pokriti njihovu golotinju pokazuje da više nema vraćanja nazad u stanje nevinosti. Pogledajte ovo jagnje. Adam i Eva shvataju da neko mora da umre da bi se njihova sramota pokrila. I oni prvi put u životu gledaju to, da Bog ubija životinju poput jagnjeta da bi joj skinuo kožu i da bi ih obukao u to. Nikada do tada nisu vidjeli da neko strada. I pogledajte kako je to Kalvin razumeo. On kaže, zaista, to je bio tužan i strašan prizor. Da onaj u kojem je doskora slava božanskog obličja sijala, misli na Adama,
sada leži sakriven pod prekrivačem od smrdljive kože, da bi sakrio vlastitu sramotu, kao da je mnogo privlačnija mrtva životinja nego živi čovjek. Tek kada vidimo sve ove citate, onda shvatamo u kakvo stanje je čovjek ušao. U ovoj žrtvi možemo vidjeti nagoveštaj Božjeg postupanja sa ljudima. Novi život dolazi posredstvom nekog drugog. I Ellen White u knjizi Patrijarsi i proroci na strani 63. kaže ovako: božanska ljubav je stvorila plan kojim je čovjek mogao biti otkupljen. Božji je prekršeni zakon zahtevao život tog grešnika. I u celom je svemiru postojala samo jedna osoba koja je mogla umjesto čovjeka da ispuni zakonske zahteve. I budući da je božanski zakon svet, kao što je i Bog svet, pomirenje je za njegov prekršaj mogao izvršiti samo onaj koji je bio jednak sa Bogom. Niko osim Hrista nije mogao da otkupi palog čovjeka od prokletstva zakona i vrati ga nazad u sklad sa nebom. I Hristos je na sebe odlučio da uzme krivicu i sramotu greha koji je tako mrzak svetom Bogu, da je rastavio oca od njegovog sina. Hristos se trebao spustiti do najvećih dubina ljudske bede, da bi spasio pali ljudski rod. Kakav plan? Hristos je jedini mogao to da uradi i simbol koji je Bog uradio da je zaklao jagnje je bilo simbol da će Hristos sići, kako kaže ovdje, do najvećih dubina ljudske bede i postradati da bi čovjek, grešnik, mogao da se vrati Bogu. I kaže u Jevrejima poslanici u 2. poglavlju, 14. i 15. stihu, kaže: budući pak da deca imaju telo i krv, tako i Hristos uzeo udeo u tome da smrću satre onoga koji ima državu smrti, to jest đavola, i da izbavi one koji god od straha od smrti u svemu životu su bili kao robovi. Kakva tajna otkupljenja. I zaista, samo da se divimo, Božja ljubav za svet koji ga je odbacio. Da Bog žrtvuje svog sina. I opet onaj korak, kao onaj prvi korak: Adame, gde si? I sada opet korak: čoveče, gde si? Daću ti sina da se vratiš. A onda ona priča: ja sam čuo vapaj i zato ću vas izbaviti. Kad ih izbavio, kaže tekst, to je bilo kao u snu, kažu Jevreji, kao na krilima orlovim da nas je izveo iz zemlje Misirske. I onda kaže: od tebe ću napraviti narod, daću ti vrednosti i ti ćeš biti blagoslov za sve druge. I drugi će vidjeti kako živiš i dolazit će k meni kroz tvoj život. Fantastično. Bog uvek prvi poseže za čovekom. Čovek uvek od Boga beži, odlaže. Zašto? Zato što je đavo rekao čoveku, posejao tu ideju u glavu, rekao: Bog nije na tvojoj strani. On ne želi da ti bude dobro. I onda smo rekli juče, sa tim ćemo imati problem do današnjeg dana. Sa idejom da Bog kažnjava, mrzi, ne voli i ne radi u našu korist. A to je sve, samo nije istina. I zato ljudi danas psuju Boga i mnoge druge stvari jer veruju toj ideji. Ta ideja dolazi od zmije, od đavola. Biblija kaže: Bog te voli i Bog poseže, Bog te traži, Bog te čeka, Bog ide, Bog će rešiti problem, poslaće sina u najkranju bedu, naći ćete i vratit ćete nazad. Ko može da spozna tu dubinu ljubavi, kaže u Efesima Pavle, koja nadilazi naše kognitivne sposobnosti. I tokom beskrajnih vekova smrtni umovi će pokušavati da razumeju tajnu, tu neshvatljive Božje ljubavi, zašto Bog poseže za čovekom koji je odlučio da živi samostalno. Postavljaći sebi pitanje, divit će se toj blagodati i toj ljubavi, da je Bog trebao da se objavi u Hristu i da pomiri svet
sa sobom. I čuveni ovaj stih kaže u Jovanu 3,16 da Bog bdi na svakim od nas, bez obzira gde smo bili. Kaže, Bog je toliko ljubio svet da je dao svog jedinorodnog sina da ne pogine ni jedan koji u njega veruje, već da ima život večni. Greh je tako strašno ili tako duboko ponizio čoveka. Svi smo mi duboko zgaženi zbog greha koji je prvi ljudski rod uradio. I mi se ni ne možemo nazvati ljudima. I nama je zbog tog zgaženog dostojanstva i unižene ljudskosti nemoguće da se pomirimo sa onim čija je priroda čista i dobra. Ali Hristos, nakon što je otkupio čoveka od osude greha, jedino može da nam da snagu ili silu koja će se udružiti sa našom odlukom da se vratimo Bogu. I tako, kaže Sveto pismo, pokajanjem pred Bogom i verom u Hrista, mi kao pala Adamova deca možemo još jednom postati sinovi Božji, kaže Sveto pismo. Još jednom se možemo vratiti u to prvobitno stanje. I pogledajte sljedeći citat iz Patrijarsi i proroci, 64. strana, gde kaže, u tuzi i u čuđenju anđeli su slušali kako Hristos izgovara i objašnjava kako mora da napusti čistotu i mir neba, njegovu radost, slavu i večni život i da dođe u dodir sa pokvarenošću zemlje, da iskusi njenu bol, sramotu i smrt. Oni su se čudili kad su to čuli. I Hristos je objašnjavao zašto mora to uraditi. On je trebao da stane između grešnika i kazne za greh. I kaže ovaj pisac, ipak će malo ljudi prihvatiti Sina Božijeg. Ipak će malo ljudi razumeti šta je on uradio. Malo ljudi će razumeti koliko Bog voli čoveka. I on je trebao da napusti svoj uzvišeni položaj kao veličanstvo neba, da siđe na zemlju, da se ponizi kao čovek, da uzme obličje čoveka i lično iskusi žalost, iskušenje koje čovek mora da proživi. I sve ovo će biti neophodno da bi on mogao pomoći onima koji se iskušavaju. I kaže dalje, kada se njegov zadatak učitelja završi, on će biti predan u ruke bezbožnika i bit će izložen uvredama i mučenjima na kojih je Sotona nadahnuo. On će morati umreti najsurovijom smrću i bit će uzdignut između zemlje i neba kao okrivljeni grešnik. On će proći kroz duge sate agonije, tako strašne da je anđeli neće moći posmatrati, već će zakloniti svoje lice i on će morati pretrpeti teskobu duše, odvojenost od očeva lica, dok će na njemu biti krivica za prestup čitavog sveta. Grehe će nositi na svojim leđima celoga sveta. Kakav plan spasenja? I kad se navrši vreme, Bog je rekao, sada je vreme da pošaljem svog sina, jedinog, koji će biti rođen od žene, pokoren zakonu, da nađe i spase ono što je izgubljeno. Da ih iskupi koji su pod zakonom, da bi mi primili sveštenstvo, da postanemo carevi, da se posinimo, kaže on, da primimo posinaštvo. I kada se Hristos pojavio na planeti Zemlji, koja je bila njegova poruka? Dve poruke imao, to ćemo obraditi. Prva poruka je bila, pokajte se. Zašto? Carstvo Božje. Hajde da razumemo šta je Hristos poručio ljudskom rodu kada se pojavio. Pokajte se jer se približi Carstvo Božje. Večeras Carstvo Božje, a sada pokajanje. Zašto Hristos poziva na pokajanje? Neverovatno, vidjet ćete kako se stvari poklapaju neverovatno. Grčka reč, metanoja, koja se prevodi kao pokajanje u doslovnom smislu, znači preumljenje. Hristos poziva da se preumimo.
Zašto? Zato što je đavo otišao kod Eve i posejao informacije gde? U njen um. I šta smo učili? Da svako razmišljanje ima svoje posljedice. I sada Hristos dolazi i kaže, morate da promenite svoj način razmišljanja. Ideje koje vučete iz raja nisu tačne. Morate se okrenuti za totalan zaokret da napravite i da se vratite. To znači pokajati se. Jer svaka promjena počinje u umu. I sve što se um poseje, to će pre ili kasnije doneti svoj rod. To i Biblija kaže. To je zakon setve i žetve. I sada Bog poziva na promjenu razmišljanja. Jer razmišljanje ima svoje posljedice. I svaka reč i svako delo se začinje u mislima. I Hristos to zna. I đavo je to znao i zato je posejao nepoverenje. A nepoverenje je pokvarilo odnose. A pokvareni odnosi su rodili strah. I sada Hristos dolazi i popravlja to. I kaže, vratite se nazad. Počnite drugačije da razmišljate. Obnovite odnos. Dobit ćete novi život. Zaokret. Um je radionica našeg karaktera. Pokajanje prvo počinje u našem umu, a zatim i u našoj unutrašnjosti. I zato u pričama Solomonovim u 23. poglavlju u 7. stihu kaže kako čovek razmišlja, on je takav. Ti si ono što se dešava u radionici tvog uma. I ako neko hoće da porobi tebe, on će uticati na tvoje razmišljanje. Zato, dragi moji, manje interneta, manje televizije, manje žute štampe, živite svoje životi sami. Donosite odluke na osnovu Svetog pisma kao plana za život koji je dobar život, vredan života. A ne kako neki drugi misle da bi vi trebali da živite. A oni to nekad rade sistemski jer živimo u Egiptu. U sistemskom i strukturnom zlu koji nas drži zaključane da ne donosimo odluke sami. I onda ludilo. Kome ću se dati? I onda se raspitujemo, a šta ti misliš, a šta ti misliš? Vidite kako su stvari vrlo ozbiljne. Razmišljanje je jako važno. Čuli ste kako ljudi kažu, kaži mi kako razmišljaš i ja ću ti reći ko si. Preumljenje menja, to na šta Hristos poziva kada kaže preumite se. On nas poziva da menjamo naš pogled na sebe, pogled na druge, pogled na Boga, na prirodu, pa i na sam život. Za čoveka koji se kaje, volja Božja postaje najvažnija spoznaja, kompas njegovog života. I to smo govorili u prvom predavanju. 3 izvora saznanja, razum, iskustvo i Biblija. Kako ja znam da to što znam je istina? I sada Hristos kaže, preumite se, napravite zaokret, otkrite nove stvari u životu. Kako ćemo ih otkriti? Tako što ćemo imati najvažniju spoznaju, a to je volja Božja, kroz Sveto pismo. I ona će postati kompas našeg života. Ako smo čitavog života išli ovako, jer nas je sistemsko i strukturno zlo učilo da je to pravac, Hristos kaže, nije to jedini način, napravi zaokret. Počni drugačije da razmišljaš. Pokajanje ili preumljenje je novi način razmišljanja koji se odražava u novom odnosu. I preumljenje rađa nove odnose, a to odnos prema sebi. I sećate se šta smo rekli, kako je čovjek stvoren? Čovjek je stvoren kao fizičko biće, kao socijalno biće i kao duhovno biće. Odnos prema sebi, odnos prema drugome, odnos prema Bogu. To je čovjek. I sada zaokret. Preumljenje ili pokajanje znači novi odnos prema sebi, novi odnos prema drugima, novi odnos prema Bogu, novi odnos prema grehu, novi odnos prema životu, novi odnos prema zdravlju, novi odnos prema Božjoj reči, novi odnos prema poslu, to smo danas proučavali. Novi odnos prema uspehu, prema zajednici, prema kulturi. I zato u Svetom pismu kaže, ako dakle jedete ili pijete, ili ako šta drugo radite, to je taj novi odnos, čak i prema hrani. Razumete, neko će reći, pa zar i to? Zar je važno, kaže meni moja mama, pa samo o toj hrani pričaš, zar je to toliko važno? Šta mislite?
I odlaze Jevreji i dolaze u pustinju, pogledajte sad tu činjenicu. I počinju da viču na Mojsija zato što im je mana dosadila. I šta kažu? Kamo da se vratimo u Egipat, da tamo jedemo luka crnoga i hrana. Neverovatno. A šta je Egipat? Sistemsko i strukturno zlo. I sad se nalaze u slobodi, stvaraju naciju i kulturu i nije im dobro. I zato Bog, Hristos kaže, pa probaj drugačije da razmišljaš. Nije stvar u jelu i piću. Ima nešto važnije. I zato on kaže, ako dakle jedete i tu vodite računa, sve činite na slavu Božju. Promjena razmišljanja utiče na svaku oblast našeg života i daje joj jednu sasvim novu dimenziju. Novi odnos se pokazuje u promijenjenom ponašanju čoveka. Drugačije promišlja, drugačije zaključuje, drugačije se ponaša, drugačije govori, drugačije jede, drugačije misli, drugačije voli i drugačije živi. I zato Bog ima rješenje, nova zajednica kao antiteza anticarstva. U toj novoj zajednici se drugačije razmišlja, drugačije govori, drugačije jede, drugačije misli, drugačije voli. Sve je drugačije. Zato što su tu promenjeni ljudi. Ljudi koji su napravili zaokret u svom životu. Jer su razumeli plan spasenja, jer su odgovorili na poziv Hristov. I taj novi odnos rađa jedan novi život. Pokajati se znači vratiti se k Bogu. I jevrejska reč za pokajanje je šuv, koja predstavlja potpuni zaokret životnog usmerenja i opredeljenja. Čovjek žali zbog svog života ranijeg. Priznaje da je promašio u životu. Kaje se i popravlja pokvarene odnose i moli za silu da više ne pravi iste greške. I primjer takvog pokajanja nalazimo u Psalmu 51 kod Davida, koji je shvatio da je otišao predaleko i koji se molio, stvori mi Bože čisto srce, iščupaj to grešno i daj mi drugo, novo i ponovi duh prav u meni. On shvata dubinu svoga greha i moli se da ga Bog promeni. Kajati se znači dozvoliti Hristu da postane gospodar našeg života. Centar našeg života više ne smo mi, jer greh kaže ti si važan, ti si dobar, ti si najbolji, bez tebe se ne može. To ti je, kako bi to rekli, egocentrizam, okrenuti samo prema sebi. Ja na prvom mestu. I kada pustiš Hrista da postane gospodar tvog života, centar našeg života više nismo mi, nismo više oholi, nismo više sebični, nismo više ponosni, već čeznemo da prepoznamo i živimo po Božjoj volji. I zato moj poziv za vas danas je obnovite odnos i primite Hrista. Vratite se. Napravite zaokret u svom razmišljenju. Da ne kažem pokajte se jer to zvuči strašno. Kad se kaže ljudi pokajte se, a svi onda misle. Ne, promenite razmišljanje. Preumite se. Počnite na ovaj svet da gledate drugačijim očima. Jer Hristos kaže u otkrivenju, ja vas volim, ja želim da vas učim, ja želim da vam pokažem šta je pravi život. I zato da bi ja postao učitelj tvog života i vođa tvog života, kaže ovde, ja te molim, pokaj se, preumi se, napravi zaokret, donesi odluku, vrati se. Ja ću ti pomoći. I kaže on, evo stojim na vratima i kucam. Evo stojim na vratima tvog srca i kucam, ali ne mogu da otvorim vrata. Ja sam danas došao toliko blizu tebi i kucam na tvoja vrata srca i kažem ti, hoću da postanem tvoj učitelj. Nema veze gde si, nema veze kakav život živiš. Ja hoću da ti dam nešto bolje, kvalitetnije. Hoću da ti pokažem zašto si stvoren. Otvori vrata. Ako čuješ glas moj, ustani iz kreveta i dođi do vrata i otvori. Nemoj da ti bude teško.
otvori vrata svog srca, a ja ću onda ući k tebi i večeraću s tobom. I ti ćeš biti zajedno sa mnom. I onda kaže, i koji pobedi sebe, daću mu da sedne sa mnom na predstolu mom. Znate s kim imamo najveću borbu? S kim se vi najviše borite? Šta je problem? Šta vas vuče dole? Šta vas drži prikovane za krevet da ne ustanete? Zato što je život uvek uzbrdo. Ako hoćete neke dobre stvari, morate se za to potruditi. A život kaže, ostani ovde. Tu ti je dobro, nemoj ništa da menjaš. A što bi se ti trudio? Ako ste se nekad penjali na ova brda, ja sam bio kod Ileta, tamo u Begnjištu ima neki vinograd na vrh brda. I mi za njim i on ruke i samo šiba. I mi za njim, ja sam bio dobar, tome je za mnom išao. Ako hoćeš dobre stvari u životu, moraš uzbrdo da ideš i to je teško. I zato đavo kaže, pa budi tu, nemoj da se trudiš, dobro ti je, nemoj da menjaš stvari. Hristos nas poziva, ja stojim na vratima i hoću da ti dam nešto bolje. Nemoj da ti bude teško, ustani i ja ću biti tvoj partner, ja ću ti dati snagu. Ja ću te hrabriti na tom putu uzbrdo da se popneš. Zapamtite to, Hristos će vam biti snaga. On će vas bodriti, on će vas hrabriti kada donesete odluku. On će vam reći, možeš ti to još malo. Jer kada uđe kod tebe u srce, on će te vrednovati. Po prvi put u životu ćeš shvatiti kako Bog gleda na tebe. Vidjet ćeš svoju vrednost, vidjet ćeš svoje talente, vidjet ćeš mogućnosti, jer Božja ljubav razvija potencijale koje imaš. A život koji živiš danas te sputava i postavlja granice da ne možeš rasti i da ne možeš da se razvijaš. I ko pobedi sebe i ustane, on će sesti sa mnom, kaže, na prestolu mom, kao što ja pobedih i sedoh sa Ocem svojim na prestolu mom. Ja vas pozivam, odgovorite Hristu. I ako odgovoriš Hristu, ti ćeš postati novi čovjek, kaže ovde. A ko je u Hristu, on postaje novi čovjek. Staro prođe i gle, sve je novo postalo. I sve je od Boga koji nas pomiri sa sobom kroz Isusa Hrista. I onda kada se ti predaš i kada Bog uđe u tvoje srce, kada promeni prilike tvog života, i onda kaže dalje, i on će ti dati službu pomirenja, da drugi gledaju kako si se ti promenio i da imaju blagoslov od promene tvog života, od zaokreta koji si ti napravio. Pazite, sad se vraćamo na početak. Kad je on rekao Evi, da li znaš šta si učinila? I onda imate progresiju greha koji raste. Kada se ti obratiš, progresija dobra počinje. Ti onda praviš zaokret i kažeš stop i okrećeš se prema Bogu i tada od tebe počinje progresija. Za tebe, za tvoju porodicu, za tvoju decu, za tvoju zgradu, za tvoju zajednicu. Svi dobijaju tvojim zaokretom. Ali moraš ustati. I moraš odgovoriti na poziv. A sve drugo će Bog uraditi. Ako ste nezadovoljni svojim životom, ako vam je teško i ako plačete, vratite se Hristu. Bez obzira gde ste. On čuje vaš vapaj i želi da vam pomogne.